U ovom predprazničnom raspoloženju, to dobio sam poziv da izrazim svojevrsnu čestitku Piroćancima i u tom smislu bih poželao svima pre svega dobro zdravlje, ličnu i porodičnu sreću i ono što bih naglasio posebno, pošto radim sa mladim ljudima, to je poruka njima da uče, da se obrazuju, da rade na sebi i ono što je još važnije da ostanu u ovom našem gradu, da svi zajedno radimo da bude još bolji, a starijima da eto svojim iskustvom doprinesu da mladi naraštaji čuvaju ono što je tradicija, ono što je istorija, ono što je zaostavština ovog našeg grada. Živeli i srećemo svima u novoj godini.